Poštovani gospodine ministre, poštovani predsjednici Vlade Republike Srbije, vaše ekscelencije ambasadori, dragi prijatelji, dobrodošli na četvrtu po redu digital konferenciju. Kada smo 2014. počeli da organizujemo konferencije sa ovom temom, digitalna revolucija je bila negde na svom početku, barem kada je reč o ovim krajevima. Ovo što se dešava proteklih godinu, dve dana, nagnalo nas je da konferenciju proširimo, da ona traje dva dana, ovo je konferencija zaista rekordna po mnogo čemu i po broju učesnika, imamo preko 700 prijavljenih ljudi iz celog regiona i pričat ćemo o mnogim temama. Može prezentacija? Ono o čemu proteklih dana često govorimo jeste da smo u opasnosti da nam se dešava da ponovo propustimo i prespamo pad Berlinskog zida. Kao što nam se to desilo krajem 80-ih, početkom 90-ih, stiče se utisak da sa nekim temama iz prošlosti mi prosto ne vidimo ili zaboravljamo da se pred nama dešavaju takve promene kakve svet zaista nije video. Imali smo, naravno, pri smeni mnogih generacija promene koje su se ticale načina, konzumenskog načina potrošnje, neke industrije su nove se rađale, neke industrije su propadale, ali nikada, kao prethodnih nekoliko godina, nije se dogodilo da se toliko brze promene dese. Nedavno je objavljen tekst 70 industrija koje će milenijalci ubiti. Ako pogledate taj tekst, možda nekima deluje preterano, jednostavno čini se da su to industrije koje na prvi pogled apsolutno nemaju nikakve veze sa ovim digitalnim promenama, nemaju veze, neko je jasno zašto milenijals ili generacija Z ne čita više novine u papirnom izdanju, nego ih ako ih konzumiraju samo online i to na svojim pametnim telefonima, ali kako je moguće da je čitav niz industrija od toga da milenijalsi, kaže, više ne idu na skijanje, milenijalsi svojim devojkama i ženama ne kupuju dijamante, oni više ne idu na golf, oni manje piju piva, oni, direktor Mercedesa nedavno dao intervju u kome rekao da za 5 godina mnogi više uopšte neće voziti svoja kola, znači kompletna automobilska industrija se promenila. Ono o čemu mi želimo da pričamo i što želimo da ukažemo na konferencijama poput ove je da moramo da budemo mi u Srbiji i svi ljudi u regionu svesni da su te promene jako brze, da će se one desiti mnogo brže nego što mi mislimo i mi smo se potrudili ova dva dana kroz panele koje smo spremili da imamo uvid u sve te neke grane, u sve te industrije na koje digitalna revolucija ima direktan impakt. I nadam se da će predavače iz Srbije, iz celog regiona, da će predavači uspeti da vam približe te neke probleme i teme kojih smo možda svesni, možda smo neki od nas svesni, ali bojim se da mnogi ljudi i u Srbiji i u regionu na decision making pozicijama nisu svesni tih promena, brzine tih promena i da sa nekom zagledanošću u prošlost ne izgubimo ponovo još jednu deceniju, da se svet ponovo potpuno promeni, da ljudi koji danas troše novac počinju da ga troše na potpuno drugačiji način, a da mi to u Srbiji i u regionu ne primetimo. Nadam se da će ova konferencija biti poučna, da ćete imati, da ćete i posle nje, osim poslovnih kontakata koje ćete naravno steći, pošto imamo zaista veliki broj i partnera i ljudi iz medija i ljudi iz kompanije iz celog regiona, da ćemo nešto zajedno naučiti i da ćemo sledeću godinu, ako ništa drugo, dočekati spremni i pametni u ovoj oblasti. Hvala vam puno.